Zašto voliš košarku? Pa... Stavka. Je to jedna dinamična igra? Da, i sviđa mi se. Nemam ništa šta da kažem. Jel uživaš na treninzima? Da. S kim najradije igraš košarku? Kako igraš? Igraš basket? Ne, košarku. 5x5 volim. Zašto voliš košarku? Pa zbog drugarima i zanimljiva je. Zašto je zanimljivo? Pa... Kaži mi, zašto je zanimljivo? To je ovako brza jedna igra. Gde smo? Pa manje trčiš i rasteš. Rasteš? Ali potrebna je i velika preciznost, tako? Da. Šta si naučio sada? Pa dva korak, šut, driblinzi. Ovako, za koje mesto se ti boriš u ekipi? Šta bi volio da igraš? Pa, centra. Centra? Da. A dobro, još si mali ovako. A da li ti više odgovara playmaker? Pa može da. Jel umeš da dobro voziš loptu? Da. Centra. Ne brini ništa. Kaži mi ti, od kada treniraš košarku? Pa, od Božićne škole. A pre toga jesi igrao košarku? Da. Gde igraš? Igrao sam kući. Imaš koš? Da. A zašto voliš košarku? Pa, onako, volim da zapucavam koševe, šutiram trojke. Reci mi, šta je tebe dovelo ovde? Šta te opredelilo da košarku treniraš? Pa, hteo sam negde da šutiram na koš dok je zima, pošto napolje je hladno, a... Da, ovde su dobri uslovi. Da, dobri uslovi. A kaži mi, gde napolju igraš obično? Pa, imam kući koš i ponekad ne igru. Jel voliš da budeš košarkaš? Ne volim. Hoćeš li nastaviti posle ovoga? Pa, verovatno. Pa, verovatno. Šta najviše voliš kod košarke? Pa, da pobeđam trojke. Još? I da pobeđam. Šta je to što ovako ovaj sport čini posebno? Šta ti misliš? Što ga razlikuje od drugih sportova? Pa, ne znam, recimo, zato što prazan koš ne može svako da pogodi, a u fudbalu, recimo, prazan gol svako može da pogodi. Ovo je jedna brza igra. Pa da.